Posle kratkog prajdeha, evo nas opet u studiju. Davor je bio tako divan, ja vam moram reći, da ode i donese nam vodu. Gentleman uvek. Gentleman uvek, tako je, da. I kolegijalno. Tako je, divno. Davore, kada budeš bio slobodan, ja bih te zamolila ako možeš da mi asistiraš u emisiji Tačno podne. Uvek, sve za tebe. U redu, divno. Evo, čitat ću vam i dalje komentare i pitanja koje su slali vaši fanovi. Pa kaže ovako, Maja Spasić, Ena, pročitaj, nikad ne pročitaš moj komentar, a stalno ti pišem. Evo, nije istina, vidiš da čitam. Evo ovako, pozdrav za sve u studiju. Imam pitanje za Sašu Kapora. Da li bi snimio duet sa Darom Bubamarom? Ako pročitaš, najbolja si, ovo moram da kažem. Tako da sam najbolja. Odlično. Pozdrav za nju i pa mislim, ako bi se pojavila dobra pesma, što da ne, naravno. Bitno je samo da je dobra pesma. Da. A inače, imao si duet do sada samo sa Anom Kokić, Anom Kokić, da. Dobro. Je li imaš neka plavuša na estradi s kojom bi snimio duet? Ima. Ima? Da. Na primjer? Ali kad izađe dobra pesma, onda ćemo da otkrivamo tu plavušu. Dobro, pa ima dosta plavuša, pa zato pitam. Dobro, ali jedna je specifična. Da, to si upravo. Marija Veljić kaže ovako. Pitanje za Sašu, kada će da izda novi singl? Pa evo, rekli smo već u toku septembra, ajde da kažemo oktobar, da bi trebalo da bude novi singl i novi spot, naravno. Tatjana Todorović kaže, Saša, volim te. Hvala. Dobro. Ana Miladinović, veliki pozdrav Sašu Kapora, mnogo mu je lepa frizura i ako može da pošalje jedan poljubac za mene. Naravno, hvala puno. Da. Nina Stevanović, Ena, reci Davoru da bi bilo lepo da ispravi kačke. Ali to je taj R&B faza. Pa ne... A hoćeš da kažem šta je Nina Stevanović rekla za tebe? Da. Pa Kaporu da ne izigrava Rijanu. Stvarno? Da, jako ovo duhovit bio komentar, da. Odlično da stoji ta frizura, stvarno moram ti kažem. Hvala. Ta ti je odlična. I više mi se sviđa da kada ti je tako kratka nego onako kad ti je duže. Mislim, meni bar. Meni se više sviđa kad ti je crvena, a ne brown. Stvarno? Da. Pa meni se više sviđa kad mi je brown. A tebi šta se više sviđa? Da, ćemo sada da pričamo šta se kome više sviđa. Ajde se mi vratimo vašim fanovima. Šta ovako kaže? Marija Marković, pitaj Sašu da li mu treba cimerka. Hvala puno na ponudi, ali lepo me ovako sama. Je tako. Ana Stanković kaže da li je Saša gej. Pa zadnji put kad sam proveravao nisam. Nisi? Kako se ovo... Da. Tako kažeš, Davore. Evo ovako kaže Nenad Vanica na Twitteru. Veliki pozdrav za Davora i želim mu svu sreću u daljoj karijeri. Jedini star koji se razlikuje od ostalih, samo napred. Evo, pozdrav za tebe. To je jedan moj prijatelj i fan koji zaista mi dosta pomaže što se tiče video prezentacije na YouTube-u. Evo, baš jedan veliki pozdrav za tebe. Da, evo kaže nam Luka Pekić, pazite da ne prospete vodu po laptopu, skupo je to. Ne brini. Pazimo. Uzetog za nju. Da. Kaže ovako, Enice, pozdrav za tebe i tvoje goste. Pitanje za Davora, da li je spot autobiografski? Kako se zovem, a što Dušica Todorović, nickname na Twitteru? Nije to, pitaj Soraju, pošto je ona bila režiser, možda je njoj autobiografski, ali meni je Soraja rekla da je ona našla inspiraciju u jednoj našoj poznatoj pevačici. Tako da, šta god to značilo, tako da... Čekaj, sad mislite o tome. Mislite o tome, da. I pevačica se budi pored nekog drugog ili neke druge? Ne, pevačica je zategla nekog svog dečka u krevetu sa drugim dečkom. Pošto je Soraja imala ideju da ja budem sa 5 muškaraca u krevetu. Soraja na velikom. Ona je baš tela skandalozna. Ja sam im da pristoji na ovo, ali za sad su pozitivne reakcije, tako da super ispostavljam. Pa dobro, u skladu sa... Da me ne pitaju to da li sam gej, nisam neka pitanja, ovo je ja lepo uradim spot. Začepi svima usta. Tako je, bravo. Evo, kaže Bojana Ilić, sem što je smršao, Saša je skinuo i piercing sa leve obrve, Sale, dobro je što su to uradio. Što se skinuo piercing? Pa zato što sam počeo sam sebi da ličim na novogodišnji jelku. Ja, tako? Da. Ali si sa tetovažama sve to rešio. Nadoknadio je. Pitao te Davor malo pre, to je dobro pitanje, da li planiraš i drugu ruku celu da istetoviraš? Da. Moram pozdraviti mog tatu majstora Miloša. Čim ugrbimo malo vremena, već imamo sve ideje šta ćemo, kako ćemo, samo da sprovedemo. A kaži mi kako je krenula ta tvoja ljubav prema tetovažama, stvarno kod tebe je to drastično primetno. Mislim, iz dana u dan liču nove. Sve više i više, da. Pa ne znam, ja prvi put, teo sam da radim tetovažu još pre 4-5 godina, ali sve je bilo ono da li uraditi, da li ne uraditi i onda kad sam uradio prvu, rekao sam da je to jedina koju ću raditi, međutim,
Evo, ja sam krenuo sa jednom Zvezdicu. Da, pa zvezda, super. Dobro, tako i treba. Pa imaš i ovdje zvezdice. A i na patikama. Amerikanac. Amerikanac. Dobro, Ne, ja dobro. sam Srbin. Ali voliš zvezdice. Da. I to je okej. MX kaže, Davorovi i omiljeni inostrani izvođači su. Ima ih mnogo. Sad slušam Adele, Lanu Del Rey. Volim tako te balade, ko bi rekao ja ovako sam živahan, ali volim tako te balade. Ja sam mislila ćeš reći neke R&B izvođače. Volim Justina Timberlake. Bibera, ne. No. Tako da volim, ali kad sam kući privatno na iPadu slušam te balade više. Kaži da voliš Justina Bibera, da se ne bi njegova publika obrušila na našu stranicu. Mislim da će imati velikih problema. Nemam ništa protiv, radi da sve postao, ali nisam ljubitelj njega. Evo ovako, kaže Iva Popović, pročitaj molim Tena, pozdrav Sašo, pitanje za Enu. Zašto nije pozvao Sašu za Nikolinom, bilo bi interesantnije. Pa dobro, Nikolina je bilo juče, Saša danas. Tako je, dva zanimljiva gosta. Bilo bi suludo da s moje strane da ih ne rasporedim u 2 emisije pa da imam bolju gledanost, je li tako? Svaka ti je Kanja došla. Mislim, šta da vam kažem. Ljubila te majka. Pitanje za Sašu, kada će da gostuje u Podgorici? Pa ne znam stvarno raspored kad, šta i kako, ali sigurno u skorije vreme. Odlično. Evo kaže ovako, pozdrav Sašu Kapora, Dušan Duki Aleksić. Imam jedno pitanje za Sašu, da li voliš Nikolinu Kovač, da ili ne? Kako pitanje, svaka čast. Stvarno, inovativno. Inovativno. Ne, stvarno o njoj samo reči hvala mogu reći. Odlično, to je lepo. Evo, opet nas neko pita zašto se emisija zove tačno u podne, Kažu mi počinju da u 14. potrebno menjam frizuru. To sam vidjela, ali neću to da čitam, zato što ti odlično stoji ta frizura. Da, Lela Potezica Pavle. Pozdrav sve i pitanje za Davora, koliko ima godina i da li ima devojku? Pokušavam da uđem u vezu. Kako to sa koleginicom jednom našom, pa pokušavam zato što često putujem takav na posao, tako da ne mogu da se posvetim baš. Ali koliko imam godina? Za sutra 25. Sutra 25? Sutra ti je rođendan? Pa srećan ti rođendan. Davore, se izljubimo. A poklonim? Sad tek nećeš da uspeš da osvojiš koleginicu. Sreća rođendan, da se ne ljubimo. Da ne bi bilo i kolega, zna. Miloš Tasić kaže, Ana, kaži Davoru da mu je dobra pesma, pozdrav. Hvala na komplimentima i moje ime. Dobro. Kaže ovako, Tony Wood, zdravo svima, Davor, tvoj stil je fenomenalan, rekao bi da se spremaš za osvajanje američkog tržišta. Pošto je američka sestra. Da, jel. Kreće. Dobro. Voleo bi da se, da kažemo, probiješ na inostrano ali ajde prvo da kod nas uradim. Da osvojiš ovo. Pa da, evo, krenuo sam, znači, ima 1.000.000 stepenika, ja sam prešao, otvorio sam vrata i prvi stepenik izdao CD, sad polako idemo da još dalje. A Ajna Bašić kaže, Saša, super, si imaš divan osmeh, Davor, imaš dobru majicu. Neko osmeh, neko majicu. Jel' tako? Dobro. Volim više da imam osmeh. Pa dobro, vjerojatno imaš i ti lep osmeh, a neko